Svan Lazareviću, ulazimo u sam finiš ovog prvenstva i svako ima neke svoje računice, Radnički i dalje ima pravo na život. Ja sam pratio trening, vidim zaista jednu aktivnu, dobru atmosferu i šteta je da nad nama stoji to neko saznanje da je tokom ovog prvenstva bilo to što je bilo. Ja ću naravno sa vama da razgovaram samo o utakmici protiv Teleoptike, jer više ne želim da vam stojim na muku, da tako kažem, s obzirom da mi je preko glave više priča o svemu i svačemu. Da li je ekipa spremna, vidim da su skoro svi tu, ima li neko ko ne može, vi ste u Beogradu, znate Teleoptik, znate mogućnosti, kako ćemo? Da, napokon smo onako kompletirani, nemamo problema sa povredama i kartonima. Kompletni smo, znači idemo na gostovanje jednoj mladoj ekipi koja je pismena, to su sve deca Partizana, koja je ovde u prvom delu, ako se sećate, pokazala jednu jako dobru igru. Tako da mislim da će utakmica onako biti otvorena s jedne i s druge strane, da će se igrati pravi fudbal. Mi nemamo, kao što sam rekao, unazad i ovih meseci, nemamo mnogo izbora, moramo da idemo na pobedu. Kao i svaku utakmicu, daćemo sve od sebe da probamo da zabeležimo tu pobedu koja nas koliko toliko održava u nekom životu, znači što se tiče samog opstanka u ligi. Naravno, ne zavisimo samo od sebe, zavisimo i od drugih rezultata, ali u nekim računicama i u nekim na kraju kalkulacijama, kad se sve sabere i ako bi nešto išlo na našu ruku, možemo da se nadamo. Danas, kad smo razgovarali, složili smo se da ne da poslednje umire, pa ajde da tako gledamo. Da li tako gledaju i fudbaleri? Pa jeste, oni su isto, kažem, pokazali ovom poslednjom utakmicom protiv Radničkog, da Radničkog iz Kragujevca, da veruju u to što rade i da veruju u sebe. Pokazali su da su pravi momci, karakterni, da igraju na pobedu. Znači, ja mogu da samo im čestitam. Jel, ne znam ko bi, koliko bi... Šta su sve istrpeli? Jeste, to sve istrpeo i davno se predao. Vidim da nas je ovde ovako jedan dobar deo javnosti u Pirotu otpisao još pre jedno tri kola, koliko sam čitao, da mi igramo utakmicu bez značaja i tako, mislim. Ali dobro, to je opet sramota nekog drugog. Ali, to je pitanje za njih. Da, tako da kažem, znači, ovi momci su pravi, rade vredno, veruju u sebe. I kažem, nadam se da ćemo uspjeti da ostvarimo povoljan rezultat i tu pobedu koja nam mnogo znači. Indija nam je sad dala onako neki dodatni vetar u leđa, odigravši nerešeno sa Slobodom u Užicu. Tako da opet smo došli do kakve takve šanse za opstanak. Ono što vi tražite, ono što Radnički traži, to je da se igra fudbal. Ako se bude igrao fudbal, onda ima nada za nas. Ako se pored fudbala bude igralo još nešto drugo, onda ćemo čekati svaku utakmicu. Pa dobro, rekli ste u uvodu, znači to više stvarno ne bih da komentarišem uopšte i da pričam o tim stvarima koje trebaju da budu onako neke propratne, a postale su glavne. Kažem, naše je da se fokusiramo na teren i da damo neki svoj maksimum. Na sve ovo ostalo, na šta ne možemo da utičemo, ne trebamo time da se bavimo.